Prošle nedelje udruženja CEKOR, TERAS i Jakov centar Subotica su pokrenule inicijativu Subotica grad bez GMO, gde smo jednim dopisom poslali gradonačelniku Modestu Duliću i poslanicima u lokalnoj samoupravi deklaraciju, tekst deklaracije, koji je u skladu sa deklaracijama i drugih GMO free regiona i u Evropi i u Srbiji. Neke opštine su već taj korak preduzele, a evo inicijativa je potekla i ovde od nas u Subotici da i Subotička opština bude region u kome se ne gaji genetski modifikovana hrana i da nema prometa genetski modifikovanih proizvoda. Mislimo da je to jako važno jer u stvari lokalni nivo je taj koji treba da implementira i zakon o genetički modifikovanim organizmima i sprovodi kontrolu i svoju, da kažemo. Jesu tu republičke inspekcije poljoprivredne bitne, ali takođe i lokalni nivo treba da bude svestan i znači sam grad i opština da preuzme jedan vid odgovornosti za brigu da se ova sredina očuva od takvih useva. A na koji način se vrši monitoring i kakve su sankcije? Pa mi ćemo tek sesti i porazgovarati sa predstavnicima lokalne samouprave. Planiramo da održimo jedan okrugli sto gde bi bili pozvani i zainteresovani građani, javnost, novinari, da bi videli koji su to načini kontrole, inspekcije, šta može u stvari grad kao grad da ponudi i odradi, a šta je to, šta drugi akteri u celoj priči rade. I tu treba naravno uvezati i poljoprivredne proizvođače i znači predstavnike industrije na neki način. Zašto mi ovo sve radimo? U toku su isto inicijative da se promeni zakon o genetički modifikovanim organizmima koji trenutno zabranjuju celoj državi promet proizvodima i komercijalno gajanje ovih useva dozvoljava samo neku eksperimentalnu upotrebu u zatvorenim laboratorijama. Međutim, taj isti zakon na mala vrata je zbog svog člana 3 uveo da je dozvoljena kontaminacija, to jest da se ne smatra genetski modifikovanim organizmom ono što je do 0,9% kontaminirano. To znači da mi na mala vrata imamo taj 0,9%, nikoga nije iskontrolisao, niti na granici, niti bilo gde. I zaista to nije dobro i treba ovaj zakon da se promeni. U tom smislu verujem da zbog pristupanja Evropskoj uniji i zbog toga što nas i pritiskaju zbog članstva u Svetskoj trgovinskoj organizaciji, da će Srbija morati promeniti taj zakon. Sigurno da bude manje restriktivan, to još ostaje da se vidi. I ovo je jedan način kako sam region ili opština može da se zaštiti jednom u budućnosti, čak i ako se bude dozvolilo da to bude odobrenje nekoj kompaniji da ovde komercijalno gaji. Znači, na regionu koji se proglasio GMO free, to onda neće moći da uradi. To je prosto izražavanje volje većine građana koji tu žive, da jednostavno to ne žele na svojoj teritoriji i ja mislim da je zaista to volja ovde ovih građana. Kakve bi rezultate donele eventualno podsticajne mere negovanju autohtonih sorti? Pa, naravno, to bi veoma značilo. Mi imamo bogatstvo u tim nekim sortama i starim
znači genetski taj materijal treba očuvati i u stvari bi trebala i sama država da vodi najviše brigu o tome i da značajna sredstva razdeljuje znači poljoprivrednicima za tako nešto i tu bi posticaj bili od velikog značaja, koliko sada ja mislim da toga nema. To bi uveliko doprinelo i možda opet stvaranje nekih brendova i pospešivanje tog nekog imidža organskog koji mi trenutno gajimo i Srbija želi da i dosta izvozi baš zbog toga što je sve to organski gajeno i ima, koliko znam, i velika potražnja iz evropskih država, jer i cela Evropa ne želi niti genetski modifikovane organizme, niti pesticide, niti neke otrove, nego želi zaista zdravu organski gajenu hranu po svim certifikatima koja je iskontrolisana i koja može da bude naravno skuplja, ali koja ima sve ono što jedan takav potrošač traži u Evropi. Pozivamo sve zainteresovane proizvođače, građane, udruženja, znači bez obzira kakva institucija u pitanju, da podrže ovu našu inicijativu. Tekst deklaracije može da se nađe na sajtovima Regionalnog arko centra Subotice, Terasa i Cekora i da putem e-maila ili telefona jednostavno pošalju kratku poruku da podržavaju ovu našu inicijativu kako bi i cela ta inicijativa više dobila na težini. Da li to uključuje i komentare na Facebooku vezano za GMO? Naravno.